Nalazimo se ovde ispred vrtića Prvomajski cvet. Sa nama je direktorka predškolske ustanove Čikajola Zmaj Milka Colić. Mi hoćemo da govorimo o radovima u ovom vrtiću, ali uopšte, pošto ovo leto je zaista bilo radno u svim vrtićima, bilo je dosta investicija, želimo joj najprije dobro jutro. Dobro jutro i vama. Nalazimo se dakle ispred vrtića Prvomajski cvet, čujemo i radove, vidimo i radnike, ali pre nego što govorimo o ovom vrtiću, tu su, kažemo, značajni radovi, nadogradnje je u pitanju, da kažemo šta je sve bilo od radova tokom leta u vrtićima vaše ustanove. Pa tokom leta se radilo u svim vrtićima, kao što nam je dobro i poznato. Na prvom mestu vrlo je važno i bitno da smo proširili vrtić Bambi za nekih 100 kvadrata, znači dogradili smo dve radne prostorije. Asfaltirali smo dvorište u vrtiću Lane i u vrtiću Bambi. U Crvenkapi od prošle godine smo krenuli sa ograđivanje, ove godine smo potpuno ogradili celo dvorište. Neven smo imali jedno 900 kvadrata molerskih radova. 800 kvadrata smo molerskih radova imali već koji su i završeni ovde u Prvomajskom cvetu. Molerske radove smo završili u vrtiću Lane. Inače u vrtiću Zmaj menjali smo podove, komplet u celom vrtiću i trenutno menjamo stolariju isto u vrtiću Zmaj. To su sve, da kažemo, značajne investicije. Koliko to sve, da kažem, ukupno košta? Vidjet ćemo kad se završe napokon svi radovi, ali mogu da kažem samo u vrtiću Bambi preko 4 miliona po projektu su građevinski radovi. Evo sad, kao što smo već rekli u najavi, nalazimo se ovdje u dvorištu vrtića Prvomajski cvet, čujemo dakle i radnike, nadogradnje je u pitanju, dobijete novi prostor, 400 kvadrata, praktično dobijete novi vrtić, je li tako? Pa možemo da kažemo slobodno da ćemo da dobijemo nov vrtić. U jednom vrtiću dobit ćemo još jedan vrtić. Faktički ovdje ćemo moći da primimo oko 500 deteta. To je kapacitet dva vrtića. Inače, s ovih 400 kvadrata dobit ćemo 4 radnih prostorija i igraonicu koju ćemo da koristimo vikendom, kako je već i u planu za naše roditelje i za decu. Hoće li na neki način, kada bude ovo sve završeno, da se reši i famozna lista čekanja? Znamo da ona nije velika, ali ipak postoji. Ona postoji. Trenutno imamo 72 deteta na listi čekanja. To nije mnogo, ali nije ni malo. Rešit će se ukoliko samo ukinu zabranu zapošljavanja. Znači, potrebni su novi vaspitači, prostora ćemo imati. A mogu da kažem slobodno da ovaj prostor koji ćemo da dobijemo od oktobra meseca, jer radovi bi trebali krajem oktobra da se završe ili početkom novembra, kako su mi već i nagovestili majstori, tu ćemo već da preselimo stare naše grupe, jer jeste vrtić velik u Prvomajskom cvetu, ali prostorije su male. Proširit ćemo prostor za decu i to je dobro isto. Radna godina počinje 1. septembra. Da li će ovi radovi na neki način omesti početak radne godine? Ne, ovde ne. Ovde imamo drugi ulaz gde će deca da nam ulaze. Ukoliko bude bilo buke, a neće biti jer sad su najveći radovi, sad je faza kad se ruši sve, mi ćemo decu stacionirati u školi Dušan Radović. Koliko ovde je vrednost investicije? Pa po projektu 18 miliona i 800, 5 miliona i 100 je učešće od našeg grada, sve ostalo iz ministarstva Slavice Đukić-Dejanović. I da na kraju da zaključimo, dakle, da li je ova vaša ustanova spremna da primi decu 1. septembra? Naravno, spremni smo jer radovi su krenuli na vreme, završili smo na vreme, ali stvarno svi imaju obzira kad rade za vrtić. Dogovaramo se, poštuju ugovore, poštuju vreme i na vreme smo sve završili. Sad je ona faza čišćenja vrtića, osim Prvomajskog cveta gde nastavljamo sa radovima. Ja moram da budem ličan, da kažem, ja sam stari Prvomajac, hoće li Prvomajski cvet da zablista u onom sjaju kao što je nekada bio kad je bio u vlasništvu fabrike 1. maj? Pa hoće, to je i cilj. To je i cilj jer ovaj vrtić ima preko 1300 kvadrata samo unutrašnjeg prostora. Imali smo pre 3 godine 80 deteta, sad imamo preko 320 deteta u vrtiću. To nam govori da smo krenuli da radimo baš onako da
napravimo jedan lepi prostor i našoj deci da bude prijatno i fino. I mogu da kažem da iz drugih vrtića čak došlo je vreme da roditelji žele decu da prebacu u Prvomajskom cvetu. I bit će tu još samo naredne godine fasada i ovo će da bude najlepši vrtić u gradu. Hvala lepo. Hvala i vama. Eto, Boro, čuli smo direktorke Milke Colić, dakle, ova ustanova je spremna, znači svi vrtići u gradu su, da kažemo, dobili novo ruho, spremne da primi decu, 1. septembra počinje radna godina i nadamo se da će, kada bude završeni prvomajski cvet, koji će, kao što smo rekli, da zablista u potpuno novom sjaju, jednog dana, uskoro, znači možda negde na jesen, možda do kraja godine, biti na neki način, ako ne ukinuta, onda smanjena lista čekanja dece za upis u ovu ustanovu. Toliko ovog jutra iz dvorišta vrtića Prvomajski cvet.